Ti znaš koliko je 10 mjeseci, nije nam išli mjesec prošlo, a šta se izdešalo, kad je naša rasprava bila na ležaljkama. Sunce bilo, mi se sunčali tamo. Da, to je. No, o tome ti priča. Tako da polako, nikad ne treba žuriti, ni ti, kao muškarac. Znam. Voli stani uvo, znaš, ona još malo tu i ona ode svojim poslom. A ja kažem, ja stojim iza toga. Ne znam da li sam to rekla za stolom i što se ne sjećam. Da ona ostaje 10 mjeseci ovdje, ona bi bila s tobom. I taj bi bio čao amore. Do. A pošto zna da izlazi, to je moja teorija, ne znam da li sam mi rekla, pošto zna da izlazi, uskoro čuvam to što ima napolje. Dobro, ti si sad kao njoj drug, pa ne možeš ti sad kao da pričaš, bla, bla, bla. Ali ti znaš da je ovo istina što ja pričam. Jer provoditi vrijeme sa nekim... Zamisli mene da sam sa nekim 24 sata, a na primjer Dejan mi napolje. Kako bi se to tumačilo? Ali ja nikada... E, stvarno, da, nisam ni ovako pipto. A dobro, nisi pipno, ali si dao izjavu. I ona, hipotetički, nije morala da odgovori. Razumiješ? Znači, da je vrijeme, 10 mjeseci, to ti je skoro godinu dana. Pa ljudi za godinu dana zatrudni, porodi se i ne znam nija što. Ja, to jest. Pa ja. Pritom ovdje ne viđamo te ljude koje volimo. Znaš, ne znaš šta ta osoba radi napolju za ti 10 mjeseci. Ne znam. Ne znam, A dobro, ti znaš da je to tako, a sad... Aj, sad, pa dobro, ja razumijem i tvoju čutnju, ali... Ne znam. Ali meni ovako to... Mislim, meni je slatko zato što ja Sandru, ako sam i čuo i sve to, navodno, nikad nije tako bila, znaš... Pa barem nije. Ne na javnom. Ovdje nije. Za mene je okej, nego to je nju malo tako pogotovo. Kao, jebo, ti nju toliko hvališ, diriš ona to onako na šmekerski. Kao, nije te ubila, pojam, kako ali... Kako me nervira s tim komentarima. Ne može to da priča. A ne može, ja bi nju sad pitala, evo sad bi zvala, ali neću igrati s Pablom. Da joj kažem, kako ti, majke, šta bi ti uradila da dečko koji je ušao u reality, prvo išao od jedne do druge, treće, četvrte, pete, nije bitno, i sad dođem ja, on je moj drug, ja kažem, ipak imam nešto da kažem, mislim da se mom drugu dopada ova djevojka koju nikad spomenuo nisi. Dobro, za stolom, dobro, nisam, nebitno nisam šta si za čoškovima, da. Nisam. I sad ja kažem, ona se sviđa mom drugu, a naprimjer tu je Stanija u tom trenutku. Da li bi ona odmah ustala rekla, sviđa se i on meni? Pa ne bi. Znači, gledaj malo iz ženske da, perspektive. Da, evo je, dođi sad ovamo kad već crčiš tako. Rekla si Marku da kao on pokazuje da se Sandri, da mu se Sandra sviđa ovo ono, a ona to kao ne pokazuje. Ja sad kažem, evo Sandra. Ne da ne pokazuje, nego mogla je da kaže makar samo neku lepu reč. Pa rekla je. Pa čutala je sve dobro, vreme. Dobro, meni odgovara, vidjet ćemo. A nije sinoć je bila s njim na žurci, Stanija nisi bila tu. A ne, govorim za sad za stolom. Ona je čutala sve vreme, onda ustaješ ti. Kažeš, na žurci se odvijalo prirodno kad si ti otišla, jer ako sam ja problem, ti kažeš, ti bih htjela da si problem, pa sam pitala jel treba da se sklonim. Ako dođe moment... A ne možeš ti biti problem ako se ona njemu sviđa, što bi ti bila problem? Mogu. Što? Zato što možda njoj smeta što on sedi ovdje. A znaš koja je moja teorija, sad sam Marku rekao. Iskreno, nemoj da se ljutiš ja, znači bez uvrede, bez ičega, pričam s tobom otvoreno. Moja teorija je da ti ostaješ ovdje 10 mjeseci, da kažemo. Da ostaješ 10 mjeseci, da bi ti bila u vezi sa Markom. Moja teorija. Gle, kad bi mene moj Marko ostavio, morao bi ti da me oženiš, da mi napraviš 3 bebe u roku godinu dana. To da dvoje jasno. Dobro. Šalim se. Druga stvar je to, zato što znaš da ideš i kako si, ne znam, nije ni bitno, ne ulazim u to, ne zanima. Gle, mogla bi ja da obrnem igricu kad bih pričali hipotetički. Pa hipotetički. Zamisli, pa ja bi... Viš kako voli hip. E sad ti meni reći kako Sandra ne, sada ne, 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 slušaj ovo, ja bi da ostajem 10 mjeseci kad bi mi bila veza na klima i mnoga mi je dečka da me ostaje, ili ja kao ostajem pa s tom dečka, veza. Smuvam se s tobom, posvađam se sa svima, ja idem direkt do pobjede. Pa, to je to. Bila bi ti, dobro sad do pobjede, baš ne znam, gle, ali prvo mjesto, da se razumemo. Možda bi Mensur, ne, smuvala bi se onda s Mensurom. Ostavila bi te tamo pred kraj, tako nešto. Kad bi hipotetički... To su pure, ne bi ona to uradila, ona to laže sad. Ali, ja ti kažem... Ne. Ona ne ulazi u odnos sa tobom. Se sjećaš onih igrica, ono sve što je tamo isto neko... Što je to za kraj, to je to bilo to. Pa pusti to, majke.
ona ne ulazi u odnos sa tobom zato što zna da izlazi. Danila, ti sad... Nemoj sad da ti meni upadaš u riječ zato što je ona tu. Sad sa mnom normalno pričao. Čim je ona došla... Nisam ti potvrdio. Nisam ti potvrdio. Nisi čutao si. Nisam, ali sam ti rekao ne bi se složio. Nisi to rekao, čutao je. Nisam. Hoćeš da završim ja i onda idem. Završi slobodno, jesi čutao? Nije, rekao sam nije tako. Ne pričamo mi u vazduh. Ne, rekao sam, nije tako, rekao sam... Lažeš, nisi ništa, rekao čutao. Ne, ovako sam rekao. Šta sam, završila sam na kraju, rekla sam kada bi ti ostala, znači da završim 10 mjeseci, da bi ti, garantujem, potpisujem, mogla da potpišem papir, da bi bila s njim do kraja. Zašto? Zašto nisi s njim? Zato što znaš da uskoro ideš, kad ja ne znam, ne ulazim u to, i čuvaš ono što je napolju jer si još ovdje malo. Razumeš, nećeš da gubiš to što... Nije da ja čuvam što je napolje, stvarno svog dečka volim. Pa dobro, to, pa to spada u to. Najiskrenije, Brad Pitt da uđe ovdje, ja ne bi ništa, majke mi, znači znam što imam. A zaista, verujem. Ja kažem hipotetički 10 mjeseci. Mi kad bi pričali hipotetički, mogu da ti napravim... Ne, ja mogu da ti napravim 10 kombinacija hipotetički, odmah ovako 10 kombinacija mogu da... To je normalno, svaka žena... Da, ali ovo je ono što pričam realno. Da su slobodni, ja to sve znam, ti nema misli da sam ja... Drugo, ja se ovdje vraćam. Pa dobro, vraćaš se, ali izlaziš. Izlazim, da. A da si u cugu 10 mjeseci i drugačije bi bilo. Moja teorija, možda griješi, kao na svoje mišljenje. A on je čutao. Što ne, znači da se on slaže ne, slaže se, ne. Evo, majke, znaš kako je bilo? Ona kao, ja rekao, ne. Ne. Čekaj, ja iz topa kažem, ne bi bio. Ne, i da sam slobodna ušla, ne bi ušla tek tako u vezu. Evo ti,